Uz budilnik sa Mlađom i Daškom. Dobro jutro svima, slušate specijalnu emisiju, specijalno izdanje Uz budilnika. Sa vama sa ovog jutra Daško, Mlađa, Ćira, Nikola i Dimitrije. Specijalno novogodišnje izdanje našeg malog programa. Jeste, specijalno novogodišnje izdanje. Došli su nam momci iz državnog posla. Mi smo iskoristili tu priliku što ih poznajemo lično da se okoristimo o njihovu poznatost. Da li uopšte niko zna da su to Dimitrije, Nikola i Dejan? Znaju. Kako a to su stvari Čvarkov, Torbica i Boškić. Da, ali ovi ljudi... Da biste nastavili da slušate. Pošto toliko znate, jako dobro znate ovi, šta se dešava u životima Čvarkova, Torbice i Boškića, mi smo sad odlučili da o njima pričamo kao sa Dejanom, sa Nikolom i sa Dimitrijem, da porazgovaramo o tome šta ima novo u njihovim životima, u privatnim životima, kako on žive. On bez onog dela u vojsci. E, dobro. To neće. Tamo je sapun, da mi pao. Momci, želim da vam poželim dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro. Svi znaju šta je DP. Da, to sam teo da vas pitam prvo. Vi ste zaslužni zato što skraćenica DP više u našem narodu nema konotacije koju je imala. Kako se osjećate zbog toga da više DP ne znači šta je značilo nego državni posao? Pa u pojedini ljudi koji na... Ja kao moralna veličina sam zadovoljan zbog toga. Samo malo ko me. Pa u mali. Pojedini ljudi na internetu koji gledaju te takozvane erotike, da, oni još ne znaju da je... Da, evo već sad. Čvarkov, Boškić i Torbica u raljama ASFM Uz budilnika. Nama se javio odmah, evo već na 066-200 možete da postavite pitanje vašim herojima slobodno i evo nama se već javio, ako se ne varam, samo da im Jovo iz Indije. Jovo je primetio da sva trojica imate bujne kose i primetno je odsustvo zalizaka kod sva tri člana. Mene zanima sada kako uspevate da održite takvu kosu. Svako jutro iz dana u dan, već dve godine. Kako vam uspeva da svaki dan imate bujnu kosu i vadite taj prosek na RTV? Bujna kosa. Da tamo dosta ima i ovako kosma tog siromaštva. Kopriva. Da. Kopriva. Samo kopriva. Znači, ja je uberem ujutro rano, kad idem, uglavnom na posao bude tamo oko RTV-a ima jedna šumica koprive i sam je meljem, sam cjedim i onda je stavljam na kosu. Ali i dobro im... Žara, da bude žara. Tebi koprive. I mama pomaže, ja. Moja mama mi pomaže zato što ona imala prva u Hrvatskoj prvi lanac šampona kopriva prodavnicu. Od litra onih. Samo litarski. Litarski. Malo ovo ne ide. A stani, mama nije lipu? Nije lipu, to je zabluda. Lipov šampon nije ni izbliza dobar za volumen kao što je kopriva, koprivnjača tako zvana. Ali žara. Samo utrljavanje pre svega je jako bitno, to meni mama. I za svaku dlaku moram da kažem, nije samo bujnost gore kosmatost. Glave, tako je. Da li brkovi rastu po istom principu ili tako brkovi je, brkovi i druge dlake koje zbog... Kad padne recimo, ako padne šampon dole, da li mislim... Hoće li telesna kosmatost da se pospeši? Tako je, bilo je slučajeva. Recimo jedan izvesni Miodrag Jović, on je bio potpuno ćosav i u njegovom kraju je to njemu stvaralo velike probleme kad se skine goj, šta žene su ga ubijali. Potporučnik bio. I jednom je pao u žaru koprivu, gurnuo ga jedan Smajo, on je bio zastavnik. Spadalo! Smajo ga je gurno. Bezobrazni Smajo su ga zvali svi. I on je poslije, kako bi rekli u narodu, zakupio dlaku. Zadlakavio potpuno. I on čitavim telom je, da kažem, imao kosmatost. Tako provunao, je, provunao. Umeljanu kosmatost. Poznato je da je vaš rođak i profesor Višnjevac, koji također istražuje kosmatost pojedinih delova. U kojoj količini... Pa prvi treba... je presadio na leđa sa grudi. Tako je, popularni fuzaster. Radojko Višnjevac. A kažite mi, molim vas, kako u leđnom delu, kada treba da se presadi, da. Pa koprivom da se žarne, kako ta dlakica iziđe? Kako? Pa ona, kao prvo, traži sebi mjesto ispod kože. Znači, dlakica sama, ona da. Ne bi izbila sama kroz onu rupicu. Evo, možete, ako ima gledalca, mogu i sami da se uvere, da pogledaju gdje god hoće, na kojem dijelu tela, kako izbija dlakica. Da, epitel. Takozvani epitel, jer ona ljušti, ali ne može sama dok je mlada. I onda mora da izbije gore kroz rupu. Hvala vam puno. Hvala vam puno, hvala. Čvarkov, Boškić i Torbica u raljama ASFM Uz budilnika.
Stiglo je pitanje za Dimitrija Panjca. Kaže, viđaju te u kladionici, da li možeš da daš neku kombinaciju za vikend, možda nekom doneseš sreću, da li se i ostali klade, da li se popularni Škorić kladi, da li se popularni Čirjak? Naravno, kako da ne, svim slušateljima neka uzmu olovku, ovo je sigurna kombinacija. Eibar, Ponafredina, Sasulo i naravno igraćemo, to svi vrlo dobro znate, na AFC Wimbledon, u tim se vratio Jones, a ispao Jones, je... Jones, bravo Jones! Čiro, kaži ti, ti deluješ kao neko ko zaista ako se razume u klađenju, da li se igraju vezani, da li se igraju vezani, fiksevi, kako, šta voliš ti, šta vole u vašoj kući? Pa ja sam lečeni ovisnik o kocke, tako da ne ulazim, zabranjeno mi je, da, o kockici. Igra karte, prešao je na karte. Na karte. Par puta sam ispalio Dimitrija, kad sam išao da mu uplatim tiket zato što sam mislio da mu ubacim kao malo da pojačam. Nije pa vero, sam igrao sigurnu japansku ligu, mislio sam da tamo stvarno ima to neke veze. Idiot, stavio je... više ne igra, znaš. Znam, ali stavio sam mu baš, ma mislim, bio je zicer igro je Kyoto prvi sa poslednjim. Kyoto na Goja. Par, da. I on stavi na Nagoju. Ali zašto? Zato što meni niko nije rekao da iz japanske lige ne može da se ispadne. E pa ne može. Pa nisam znao. Može ranije o tome da se raspitaš, idiote. Može u kinesko more. Nije, znači, tamo se kažnje osmrću. Tamo svi koji ispadnu su ubijeni. To nećete pogrešiti. Znači uvijek dvojka na rudar iz ugljevika. To nema gleda. Uzbudilnik sa Mlađom i Daškom. Kažite mi... Kažite mi, molim vas, kako se izboriti sa popularnošću? Mislim, da li vam smeta ako vas neko, recimo, dođete negde, pošto je sad jako popularni, dođete negde i neko vas negde ne prepozna? Recimo, da li vam to smeta? Recimo, krenuli ste u banku ili u poštu da uplatite nešto i nameračili ste se da ostanete 5 minuta kad ono niko vas nije prepoznao, samim tim ni propustio. Ima obraznih ljudi koliko hoćeš. Ovi ljudi ne poštuju mrvu jednu. Kakav smo narod postali, to je strašno. To je strašno da posle toliko grada pojavi se trudnica. I pretrči i nju gura pre da. Mene u red. Da. A imaju li te trudnice stida i srama? Nema naš narod, mi smo izgubili kao narod dosta toga. I... Jer ne možemo biti isto mi kao narod, mislim. Ja. Jer to jasno. Pa nego šta nego jasno. Evo, kaže, Neven iz Leskovca ima pitanje. Pita Čiru, da. Koji je znak u horoskopu? Čiro, da li možeš malo o horoskopu, natalna karta i ostalo, veruješ li u te stvari? Pa, da, naravno, ja sam rak u horoskopu, zato sam veoma osjećajan čovek i zato, mislim... Štipa. Da, sam imao... Jel... Šta si u podznaku? To ne znam, nisam stigla. Uranus. Dimitrije, šta si ti u horoskopu? Zanima se, samo da vidim, ko je to? Menta iz Padeja. Menta iz Padeja, pitanje, šta si u horoskopu? Draga Menta, kako da kažem, ja u horoskopu ne verujem. Ja sam inače u horoskopu rak, u podznaku blizanac. Jer blizanac određuje karakter, u stvari, ne rak. Zabuda da tebe rak. Do 30. godine. Do 30. A onda... I svaki dan baš pratim to i čitam u novinama i držim se, da kažem, osnovnih postulata u tome da mogu da preživim svaki dan. Inače, ne verujem u to, ali kako da vam kažem, baš mi je vrlo bitno da pročitam svaki dan jer... Ja držim da je to vrlo bitno. Jer ne verujete u to. Jer ne verujem u to. Uzbudilnik sa Mlađom i Daškom. Da, zaista većina žene postavljaju dosta pitanja, nevjerojatno. Jaka iz Radoviša pita, da li istina da sada kada ste popularni imate mnogo uspeha i kod žena, da ste to sad promenilo, da li ste se prerano ženili, znaju li vaše žene da imate ljubavnice i palili ih to? Moja supruga živi u blaženom neznanju, što bi to reklo. Jer ja, mene... Kako to mi švaleri kažemo. Mene, zbog valja tih brkova, da kažem, baš žene ali vole. Starije gospođe više za, recimo za koplje više što se nekad govorilo nego i to za dobro koplje smatrate se najpoželjnijim, dakle, Škoriću, tako je, jer ja opet ističem značaj tih brkova i nije ni čudo zbog onih kopriva kojima smo pričali da je ta facijalna dlaka kod mene došla u prvi plan. Tako kažete, da, kad ste počinjali uopšte, da li ste uopštini. Imali... Uopštini. Kad ste počinjali uopštini. Kad ste počinjali uopštini, da li je vaša majka, da li je imala uopšte svest? Samo majica. Kakvog je Apolona rodila? A mislim da, što se tiče te ženske populacije, da možda je najbolji Dejan da odgovori, da. Pošto on ide u teretanu. Da. Prebacim. Pa da, ja već, jel da, koliko dugo glumim ovog Boškića i koliko se priča o njegovoj impotenciji,
počelo da utiče, moram reći. Osjeća se, da. Tako da... Ja sam sa tobom išao u osnovnu školu, ti si bio stariji godinu dana, nismo bili nažalost isti smena. Ne sjećam te se uopšte. Znam, naravno, ja sam bio i tada nepoznat kao i danas, a ti si bio popularan, volele su te sve cure i ja sam se uvijek pitao, Bože, zašto njemu tako dobro ide? Da li je to i dalje slučaj ili je to sve posustalo polako, gasi se ili još bolje? Pa da, tako je, nastavio sam u istom tempu, je, mogu ti reći da, osjetio. Kako peš ime? Daško. Daško, da. Dobro, ide, kako ide, se ne sjećaš, pa jednom si malo ti deda. Slikat ćemo se, brate, kasnije. Sjećaš kad si mu užinu uzeo, ono, par puta. Ne, ne, nije on bio u tom fazonu. Imali smo mi ko uzimu užinu. Imali smo mi za to čovjeka. Osta Trivković, to nije bila frka. Dakle. Svarkov, Boskić i Torbica u Raljama, ASFM uz Budilnika. Kažete mi, molim, da su omiljeni filmovi produkcije Gufa? GGG. Sperma in da saugen. Šperma, molim vas, da. Šperma. Držimo se dobrog izgovora. Zatim... Koma in einen Augenblick. Zatim... Total ausgelaufen. Schlafrock od gospođe Lee. Herboro in Berlin. Herboro in Berlin gestruhen. Taj si gledao Helga und Rottweiler možda? A da, ne volim to. To je ovaj uzimu. Bez životinje, je li tako? Da. Beživo, i sitnije peradi. Dimitri, ja sam čuo da je tebi omiljen režiser Sam Peckinpah, je li to istina? To je tačno. Koji ti, da li ti je omiljen film Divlja horda? Da. Da li možeš, recimo, u narednih sat vremena da nam prepričaš film? Mislim, pa, ljudi koji, recimo, kao što mrzi, si nama hiljade puta. Mrzi ljude da gledaju taj film, a ako im ti prepričaš, bit će im lakše. Pa dobro, zašto da ne? Na početku filma jedna deca pale neke škorpije i oni ulaze u grad. I te škorpije ne mogu da pobegnu iz vatre, to je u stvari preneseno značenje da poslednji kauboji koji su ostali, a to je Divlja horda, ne mogu da se otrgnu i da pobegnu od svoje sudbine. Kada ulaze u grad, preko 300 policajaca je podeljeno na zgrade i čekaju ih da oni uđu u banku, već je sve dogovoreno samo da ih ubije. Međutim, Pajk ulazi prvi u banku i jedan od tih ubica kaže, evo ga, imam Pajka na nišanu, a ovaj kaže, pa zašto ne pucaš, zašto ne ubije? Kaže ovaj, a šta ako promašim? Razumete, njih 300, boji se šta će biti ako on promaši Pajka, jer će im Pajk jebati majku majčinu, ako krene sa svojim pištoljem da ih ubije. Dakle, Pajk ulazi unutra u banku i kaže ovom malom koji je retardiran, držite ih, a on kaže, držat ću ih Pajk dok se pakao ne zaledi. To je jedna, da kažem... Metafora. Hoćete dalje? Da. To je tako da kažem jedna... A šta kaže Ernest Borgnine? Na to sve. Da dalje pričam? Da, možeš pričati. Okay. Dalje. To je, kako se zove, jedno preneseno značenje, znači taj dečko koji je retardiran, on je u stvari unuk od onog dede što ima razdrog pogled. Ne znam da li ste to. Ernest Borgnine. Ne, zaista, ja obožavam Divlju hordu, Sam Peckinpah je majstor, mislim, tu nema šta da se doda. Vi ste... To je korišćena sekundarno... Sekundarno montiranje, dakle, kada oni padaju kroz izlog, usporeni snimak padanja mrtvog čovjeka u jednom potpuno bezičnom obliku. Dakle, i u zadnjem delu filma, u kome se dolazi do velikog obračuna... Zašto se ne priča o zadnjem delu filma obično? Zato što je Mesa Verde deo Meksiku u kome se odigrao. Danas narkokarteli vladaju. Danas također ne može da se uđe baš tako lako u Mesa Verde, a vi morate znati da je Sam Peckinpah u tom momentu bio teški ovisnik. O čemu? O drogama i alkoholu i žene i pajote. I njemu je, da kažem, prividio se jedan... Onaj Meksikanac sa onom ženom... Halucinaciju je imao. Halucinaciju je imao. Uzbudilnik! Uzbudilnik sa Mlađom i Daškom! Ćiro, koji je tvoj omiljeni film? Metropolis, 1931. Fritz Lang. Da, Fritz Lang, samo mračni. Znači, samo umetnički, nemački ekspresionizam. Tačno. I posle M, ali tu mi je već bio komercijalno, to je već 35. Kabine doktora Siće. Da. Oš ti nešto? Moje sve od braće Cohen omiljen. Kaže se Leonard Cohen, ali nema veze. Evo i stiže još poruka Bane Sekulić iz Sombora. E, Baneta, pozdravim. Bane, pozdravim i kvaku.
kaže da li je ovaj, da li je Dimitrije ili neko od vas išao na časove glume, pošto kao jako dobro glumite, skoro, evo kaže se, skoro ne razlikuje od ovih profesionalnih glumaca, možda se čak i bolje od njih, pa jeli ste išli na neke tečaj, neke časove? Njegov drug, David Pajić, kaže da čini mu se da te zna s dramske, pa zato. Pa Davida, ja poznajem Davida Pajića. Ja sam išao u Hrvatskoj dok sam živio. On stalno išao liftom, znam Drelje to nemam. Drelje Bašića na satove. Da, on je u liftu bio stalno. Da, da, drn do lifta. On je stalno u liftu bio, David Pajić. Baš ga se sećam iz mladosti i onako. I ovaj, Rade Končar. Ja mislim da mu je čak palac jednom, kada je lift krenuo, jasne, da je njemu palac odbavilo. To je on, to je on. Tako, to tako da on ima sada. To ga Rade gurno. On je takozvani čovjek sa četiri prste, je li tako? Da, da, mislim da, da je to. Rade Davida Pajić. Pa jesi išao u dramsku? Pa nisam, išao sam u gimnaziji, ja sam pohađao gimnaziju u smer specijalnih nauka. Ko ti je bio razredni? Mentor mi je bio profesor Živica Francuski. Iz matematike? Dobro. Da, to je fizička kopulgacija. I da li ste vi radili fizičku matematiku? Kad da, pravite da pa geometriju na samom času? Pa kako da ne? On kaže, mi smo, trokut vihne, a vi ste svi u trokut sastavite. Da, mi smo, da vam kažem, kolega, dosta toga radili sa njim, zato što je kinetička energija koju... Tako je, pružao, tako je. Znači, tako je. Živica kao takav, jedna izvanredna sila. Jer to ništa nije bilo različito. Zašto? Tako. Zato što je on imao jednu kosu, malo čudnu. Nije lepo govoriti o njemu, on je, nije više među nama, ali prebačaj. Da, palačinci, je li tako? Da, nije među nama na vikendici. Palačinku tako zvano je furao. Prebačaj, on kada okrene glavu, kosa ostane na levoj strani, a rukom mora na desno da je prebaci preko čelo. Ali dobro, Dimitri, ali misliš da bi on bio tako dobar profesor da imao bujnu i jaku kosu, koja bi u tim formulama geometrijskim dosta smetala? Kako da ne, samo da je koristio šampon od koprive koju je vaša majka, da kažem, patentirala u Ličkom. Kažite mi, Nikola, ste vi išli na neke sekcije? Ja sam išao na šah, dobro, prvo rano, sekciju. Imam ovaj titulu majstora ovaj, mesta zajednice Zamet u Rijeci. Svaka čast. A, ne hvalite se često. Šaka. Crni pojas, tako ne hvalite se često. Capablancina, ta odbrana, u tome sam bio možda najbolji, u, to se danas zove ta... Film Capablanca sa Bogotom. Županija neka se zove. A ovaj išao sam na klumu. Dugo, dugo kod Radeta Šerbeđije. A, e, to je interesantno, to malo ljudi zna. Malo ljudi zna, ja sam bio, on je dolazio u našu osnovnu školu. Vikendom. I ovaj, moj jedan rođak je bio narodni heroj i on se njemu divio i onda smo mi imali tu razmenu. Mi smo se odmah prepoznali. Dene, ono, vi ličan, kako ste, gde ste vi svoje prve glumačke korake napravili? Pa ne, ja se samo izuzetno trudim da ličim na Bosiljčić Ivana. Odlično već dugo. Bosančić. I mislim da me to i u tom drugom, ajde, jel da fizički deo, ali i taj dramski. Ne, imate, zaista imate taj pogled kao Fiat Multipla. Jel tako? Da. Baš ranjen, Fiat Multipla, da. Ranjen je orao. Uzbudilnik sa Mlađom i Daškom. Svima je poznato ovaj, da ste veoma popularni i da je ta popularnost učinila da zarađujete ogromne pare. Da. To je jasno, da, jel tako? E, mi smo sad pripremili jedno malo iznenađenje za vas, a pogotovo za naše slušalce. Delimo dva puta po 2000 evra. Ne, nećemo pretjerivati. Nećemo pretjerivati. Danas, koliko sam ja shvatio dok sam razgovarao sa vašim menadžerom, danas delite dva puta po 200 dinara, pošto ste tako u mogućnosti. Jel imate jako puno para i 200 dinara? Ja sam čuo da vama 200 dinara ne čini nije nikakav, baš mnogo novac. Nikakav novac nije. Tako reći ne presupno. Dobro. Evo, ekskluzivno. Nećemo da ni dopaštavamo. Ne, ne, naravno, nije 200 dinara malo, mislim, može svašta. Mada ja sam video gospodina Škorića kako pali cigaru novčanicom od 300 dinara. Da li je to fotomontaža što je bilo u kuriru da palite ove cigaretu novčanicom od 300 dinara? Ili su to bile dve po 150? Pa ne bi sad... Ja sam i ranije imao. Ali hajde da učinimo to zanimljivim, da pocepamo te novčanice, ne, i da ih sakrijemo ne, po gradu. Ne, ne, vaše malo je nečije mnogo. I ovaj, podelit ćete celih 200 dinara. Znači ovako, prva dva slušalca koji ovaj, na 066-100-200 pošalju SMS. Da. U kom pišu zašto im treba 200 dinara. Da, morate napisati zašto im treba 200 dinara. Dobijate po 200 dinara od Čvarkova, Boškića i Torbiće. Će biti probušene žarom oči ovog na 200 dinara. Čisto malo da se zezam. A da bude malo drugačije. Dobro. Ove, ali mislim, novčanica će biti cela, neće ništa faliti. Ne, neće, to se šali, šali se malo. Kažiš mi, Moris, koliko vredi novčanica od 200 dinara koju vi poklanjate? Koliko je to u dinarima? Koliko je ono dinarima? 207,14. Uzbudilnik! Uzbudilnik sa Mlađom i Daškom! Da, stiglo zaista puno pitanja. Evo, Zorka iz Šapca pita, isto interesuje se za mladog ćiru, pita da li je oženjen i koliko dugo? Pa, jesam oženjen. Ja sam u tehnički, da, ja sam u vambračnoj zajednici. To postoji! U grehu, što bih rekao. Satanisto! Da, ali, da, nisam joj skupio tu paru. Oženit ću se, pozvaću vas. E, hvala, hvala, nadamo se. Biće isto i dva puta po dve pozivnice za svadbu. A, napravo, učinimo to javnim. Da, učinimo to javnim.
Dobro. Ovo, sledeće pitanje, Ilir je iz Vedroga. Kako može da nabavi epizode Državnog posla na DVD-u? Da li će biti uskoro nekog zvaničnog izdanja? Planira li se? Pa ja mislim, Metro Golden Mayer je zvao me čovjek jedan... Lavo onaj iz Metro Golden Mayer, jel? Lav Trotski. Ovaj vlasnik. Što mu je vlasnik. Tako da ja sam s njima zaista dobar, godinama sarađujem sa Metro Golden Mayerom. Oni će to sami da titluju. Tako da će biti, izdanje će izaći, to je licencirano izdanje za američko tržište, ići će pre epizoda i posle ovaj, Igre tronova. Aha. Kako smo snimali, a onda recimo da zima dolazi, Zimovrel. Aha. U Zimovrelu dosta, bit će onako kao Zimovrel i kad uđeš u taj zamak, tu će biti naš, će se prodavati disko. Jer uopšte mi želimo da u jednom trenutku mi prerastemo u tu Zmaja. Igru tronova. U Igru tronova. Da. Prestol. Znači da državni posao postane zapravo... Pa, da. Pa, a dobro, zar nije očigledno? Ne, da do sad je svako to mogao da... Kao što BBC radi. Da, ne, ide se ka tome. Svako ko je pogledao više od dve epizode državnog posla, shvata da je to u stvari. I omaži su više nego očigledno. Jasno moj, ko su Starkovi, a ko su ovi... Lannister. Uzbudilnik sa Mlađom i Daškom. Kažite mi, bliži se Novak, popularni Najluđa noć, pa nas zanima šta je vama Djed Mraz ostavljao pod jelko kad ste bili mali, koji je najdraži poklon iz detinjstva, šta je nešto što ste želeli, a nikako niste mogli da imate? Kaže, evo ti, evo Ćira, gori od želje da ispriča tužnu priču. Pa da, ovaj, meni je ovaj, svojevremeno ostavljali su mi, imao sam jedan, dobio sam jednom bicikla, onaj mountain bike, Nintendo, BMX. I male patuljke, to nam je, imam babu u Francuskoj, ona je bogata, i ona je nama stalno donosila te neke male patuljke, ja sam se plašao patuljak više. Čujemo jednu dijametralno suprotnu priču o mladom Škoriću koji je verovatno gladovao po djelku. Nas su plašili patuljcima, te malim keramičkim. Kad smo bili, teško se živalo, kao i svi u Jugoslaviji 80-ih, koji su živali uz more, baš je bilo teško, preteško, i onda bi, ovaj, kad smo mi želeli hranu, a to je bilo možda kukuruzno brašno pomešano s vodom, kaže, ne možeš sad da jedeš, doći ti mali keramički patuljak. Ja ne mogu njih da... Vidi, Dimitrije, kako je kod vas bilo? Pa mi smo uglavnom dobijali, kako da vam kažem, to su kao... Oni su živi, ali uveče ne smeš dati vode. Gamojre, gomalj, gamojre. Glembajevi. Pa kao mali su slatki. Gimzo. Ali da, gimzo. Iz njega, gimzo polovina. Oni su prlijaj, prlijaj. Tako su se... A iz leđa iziđe mu kuglica i iz nje se stvori onaj mali kovrđ. Šta se onda radi s tom kuglicom? Pa to je kao za nos. Da, jer iz leđa njemu se izdvoji i on se stvori kao da je zeleni onako. A ko vam kako da kažem? Kao, pa zato što sam ja trenirao kod Obadova ovaj, karatu i onda je dolazio Miyagi i on je donosio, to su Kovčežići mali bili tamo. Posle se oni, jel da izlaze iz njih one čupove kuglice? A kaže, on je zapalio bioskop, onaj, kako se zove, narodni... Zato nema više narodnog bioskopa. Pa da, nisu zapali narodni bioskop. Gremlini to odradili. I koji? Da, metalne kugle sa sečivima što jure ljudi, jel tako? Jel, kojih je privelo, jel to... Pa ja mislim da je to regulisao SUP kad je, mislim, ne znam sad. Uzbudilnik sa Mlađom i Daškom. Sapon je Osijek, pita vas da li možete pozdraviti njenog unuka Pionira iz Subotice. Evo, neko nešto mu poručite. Pionira iz Subotice, da, sve najbolje. Pepsiku voliš? Pepsiku voliš? Pionir? Šta bi? Kažite mi, molim vas, šta biste voljeli da pustimo sad neku pesmu? Imamo priliku da vam, da imate tu čast da odaberete muzičku želju. Pa evo, svako od vas po neku pesmu, šta biste voljeli da čujete? Bimeo ćemo, moj otac je radnik. Možda moj otac je radnik od nervoznog poštara. Pa to biste morali da otpevate onda. Ako može, da. Ako možete da to da otpevate. Vi ste otkupili prava. Može. Ajmo, 3, 4. Moj otac je radnik. Radnik obični. A moja je mati. Čitav život provela u kući. Mi nikada nismo naročito imali, ali zato smo se uvijek lijepo slagali. Nema veze. Uzbudilnik sa Mlađom i Daškom. Šta biste želi da pustimo sada? Mi imamo i gramofon, Fikretova tetka nam je donela, pa ako hoćete nešto imate.
muzičku želju. Evo, prvo ide muzička, prvo ćemo slušati muzičku želju Nikole Škorića. Ja bi moj otac... Sve u krug. Znate li vi još jednu pesmu u životu? Pa sad ste me baš zatekli potpuno nepripremljenog za emisiju. Baš ste me našli. Vajta, vajta. Možemo Crvenkapu od Sam the Sham and the Pharaohs. Može, može. To je dobro za novu godinu. Može, to je lepo. Odlično. Uzbudilnik sa Mlađom i Daškom. Videne. Aj, prvo Dimitrija dok ne smisli. Šta bi ja mogao? Pa isto, ajmo nešto veselo, Mlađo. Sweet Soul Music. Može. Od, Sweet Soul Music. Od Sam Cooke-a. Od Arthur Cono. Arthur Cono. Evo, može to? Možemo. Može. Vidi što su naslušani momci, nisam očekivao. Aj, a kao jedini muzičar među znam, njima. Ja hoću od Primusa, sa Beavis i Butthead-a iz Shaw-a. Daj, daj zavuci neki mainstream sad. Da, da, da. Znam, mislim, dobro pokazao si da stvarno si ovako alternativan i urban i to sve. Aj sad nešto. Može zlatna ribica. Aj sad nešto što... Čekaj, šta je? Aj sad nešto što je čuo neko osim Bugarija iz Primusa. Može Arise od Sepulture. S albuma istoimenog. Da, sa istoimenog. Da. Bloodbath. Dajte nešto na Novogodi. Jel može? Od Slera. Može zlatna ribica od Fajte. Sed Mimića. Novogodišnje? Šta bi mogli novogodišnje? Pa bilo šta od Bajonea, na primjer. Ili Dalibora. Nove godine. Nove godine, da. Nešto iz Ravne Gore, ove serije nove. Kad je ono te obuku princezu, pa s njom večera. Znamo da sam ubio do kraja. Može, može... Soundtrack iz Ravne Gore. Može Crni Švabo, što si došao iz Ravne Gore. Može, imamo u našoj fonoteci. Uzbudilnik sa Mlađom i Daškom. Poznato je, Dimitrije, da ste vi, pa i toliko i Nikola i Ćira, veliki ljubitelji televizijskih serija. To je tačno, da. Da skidate s interneta. Moja mater. Da li je istina da je vaša majka prva počela da skide sa interneta? Kako da, nešto prano se. Još dok ste bili na dial-upu, je li tako? Da, kad smo bili prije na dial-upu. Još i pre dial-upa, nego što je postojao internet. A šta se desilo dvojniku onom vašem? E se sećate? Sopranos. Telefonskom dvojniku. Telefonskom. A, njemu se... Taj čovjek je nestao, on, da, mislim. Da, on je, zato što je mama moja njega poslala kod stare Voice. Ciglane. Bio je nova pavanja i on mu je, da kažem. Dobro, ne bi sad o tome da pričam. Jer njega ja počne samo kod Toplana, kažem. Koja serija vam je omiljena? Ta, šta sad Soprano potpuno, šta potpuno legalno skidete ovih dana sa Torenata? Šta sam skinuo? Zašto sam gledao? Gledao sam... Plavokrvci, da je Tom Selleck ima brkove, Plavokrvci. Ne, gledao gledate sam... li vi nešto gdje nema brkati glumac? Slabo. Skupljam ploče Miše Kovača bez brkova. Samo na te albume volim. Samo na onim gdje nije imao brkove. To su samo singlice. Singlice rani album. Čiro, serijska preporuka sa Torrenta, šta potpuno legalno? Kođak. Kođak, odlično. Odlično. Teli se Valas. A ovaj... Bordok Empire sam gledao sad. Jel ti valja to? Pa nije loše. Meni nikako da krene. Ja, da. Carstvo, četvrtu sam gledao. Carstvo poroka, da. Carstvo poroka. Da, jesi gledao četvrtu, četvrta sezona. Nisam stigao dotle, kanim se još prvo da privedem. Darma i Greg. Nisam ništa htio. Ti da slušaš više pričaš. Alf. Ja, Darma i Greg i Alf. Moram da primetim da slabo ima nekih komedija. Ovaj, dobri. Da se skide, da. Kako nema, Is Down and Bounded, najbolja komedija ikad. Samo što je jako neprijatno. Pa to je komedija. Neprijatnost je majka humora. Komedija neprijatnosti. Komedija neprijatnosti. Nije tako, ajde da mislim. A dobro, nije sad jako, mislim, ali evo zadnja sezona je bila predzadnja epizoda. Nikola hoće da kaže da nema ko što je Seinfeld bio, na primjer. Da li to Škoriću znači da vi volite više komediju zabune kakve Siniša Pavić potpisuje? Pa uglavnom da. Nekako ste, evo, ja sve ne bi da se istaknem u prvi plan. A slobodno. Možemo da izvedemo ono, iz Selo Gorija baba se češlja kad traže belu košulju Manda i njegova žena. Pa, možda. Ajde, može, nije problem. Ti budiš, ja sam Manda, ti si žena. Ja sam košulja. Be! De mi je ona košulja boja bela? Koja? A ona što sam dobio prošle godine. Je bela? Ma ne bela, ona što sam dobio. Koja? Košulja! Bela košulja? Ma ne bela ženu, košulja koju sam dobio, držao sam u orman. Što sam peglao? Ma, pa ta košulja, de mi je? Bela košulja, tvoja! A koja bela košulja? Ona što sam peglao. Majstralno, majstralno. I onda bacite dinamit u moravu. Majstralno, da li možete sad i onu scenu kada Emilija Popadić dolazi da vadi Dragišu i Bobu iz zatvora, pa je pitaju da da ličnu kartu, ona pita koju ličnu kartu? Ja mogu samo da kažem, da citiram pokojnog Danila Lazovića, nije ti ovo prdekana. No, to je šta me gledaš, nećeš nikada izaći odavde. Nećeš ni ti, jajaro. To je isto. To je već posljednji krug u Monci. Najbolja serija, Dimitrije, po tebi koja je ikada snimljena? Sopranos.
A tri najdomaće filme posle kojih se moraš ubiti kad ih pogledaš. Tri domaća Cubok. Tačno. Cubok. Cubok. A ono... Pejzaži u magli. A sa Krivokapićem kad dolaze. I... To? U ime naroda. U ime naroda. Katastrofa. U Kinshasi sam bio. Da, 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 u ime naroda. Evo malo da mu pjevaš. Škorić u isto pitanje. Škorić u isto pitanje. Pa ne znam, ja nemam to poznavanje. Ne, ne, imate, vidi se. Brkovi su tu. Grozan mi je. A moram sve te... Bože, Nikolić od tog. Meni je grozota i ovaj... Kako se zove onaj... Mada. Lepota poroka, recimo. Užas, mada. Imao sam tu čast da pre jedno mesec dana slučajno prebaci na RTS, bio je film Aloha, prazni kurvi od Lordana Zapolovića. Haloa, molim vas, haloa, haloa. Znači, haloa. Strašno. Haloa, Vera. Pa jeste video, jeste čuli muziku? Majra! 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 A onaj ker... Stvar se skunde, stote! Strašno, Majra. Užas! Majra! Užas! Pa Lordan je tu isto, nije daleko. Dosta jak Lordan, da. Znamo se tu da ja ne razumijem taj film baš. Pa ne moramo ni mi baš sve da razumemo. Da. Oni su brat i sestra, a Kerry je zapravo njen brat. Kerry mi stric. Da, i on je Kerry bio. Kerry mi stric. Čekaj, Daško je stigla do isti. Kako ne, pa to su filmove koji se moraju znati. Zota, pozdrav. Ja sam to davno gledao, nisam ono... Zbog Nede Arnarica, 14-15. Nede Arnarica, tu skida gola, jel? Ali sam gledao film... Navedi mi dva filma u kojima se ona ne skida gola. Navedi mi film u kom silu je... Evo, pitanje za sve gledaoce. Neka može, se javim. Slušavajte. Znači, predobri, partizan, uvek na strani naroda, nikad nije imao ulogu koja se kosila sa nekim, da kažem, moralnim problemima. To je ovaj, kako se zove, što svira, Padaj silo. Stole Aranđelović. Stole Aranđelović. U kom filmu Stole Aranđelović siluje Nedu Arnarić? A, nagradno pitanje. Ko odgovori, dobija još 200 dinara od Dimitrija Banjca. 066-120. Glume je Bata Živinović i njegov kum. Da. Bata Živinović je njegov kum. Jer opšte je poznato da je njegov kum uvek glumio sa Batom Živinovićem. To je glumac onaj s brkovima. U Otpisanima to je Radojko. Kad dođu u ono, Radojko Peške Radojko, vodu. To mu je kum. To je kum i on je uvek u svakom filmu s Batom je njegov kum. Pa u Otac na određeno vreme on radi u pekari sa Batom. I muva... Čekaj, ovu, ono kad pecaju. Kad pecaju... To mu je kum, taj što sedi zna. To mu je kum, da, Brane Haringa, kada je... Ovaj, u privatnom životu. U privatnom lajfu, to mu je kum. Znači, uvek su njih dvojica za... Uzbudilnik sa Mlađom i Daškom. E sad, nakon što smo čuli jednu muzičku numeru, Dimitrij Banac će nam odati u kom filmu Stole Aranđelović se odaje silovanju Nede Arnarić i reći ćemo... Mislim, novogodišnja emisija, pa u tom duhu ide nastavljamo. Ja, kako se zove, ali onaj žuti... Kako se... To je film koji se zove Pozorišna veza. Pozorišna veza. Pozorišna veza. Još jedna stvar koja je jedan moj veliki prijatelj sa kojim sam tako reći odrastao, koji se zove Kukić Aleksandar, je rekao svi da bi taj film... Pozdravljamo Kukića. Svi pozdravljamo Kukića. Ukoliko sluša. Ćao, Kuka. Da bi taj film trebalo poslati ovom, kako se zove, ovaj što reži... Tarantantantinu, jer on bi sigurno uradio dobar remake. To je zaista film, mislim, potpuna nebuloza. Pozorišna veza. Milorad Laković. Rastislav Jović. Da, da, to je film, istinita priča. Jeste. Da, da, istinita priča. O... Evo, predlog za jedan divan film u prijatno novogodišnje veče. Pozorišnu vezu. Skinjite i downloadujte potpuno legalno sa torrenta i pozovite devojku, porodicu, familiju. I, da vidite kako to radi Stole Aranđelović. Evo, još jedno nagradno pitanje. Stole Aranđelović se zove Velja u tom filmu. Iz istog filma još jedno nagradno pitanje. Ko rastumači šta je rekao u sceni Pavle Vujisić, dobit će dva puta po 200 dinara. Znači, komplet se treba se... Ovaj, a se ima. Znači, a vidi, pazi, to stvarno ali, bogati, ovo je stvarno nema šanse, da se, nema šanse da se rastumači. Kojem film? Pa isto, isti film. Isto je pozorišna veza. Isto film, znači šta je rekao Pavle Vujisić u kafani kad mu donose špricer. Pavle ali Vujisić od reči do reči. Espijanac. Uzbudilnik sa Mlađom i Daškom. Mlađo, mala zanimljivost, do sada je ekipa državnog posla gostovanja u ovom jutarnjem programu koštala 800 dinara. Neverovatno. Neko, mi smo jedini koji uspijemo da izbijemo novac za ljudima koji dolaze kod nas. Pa, zato što vi inače naplaćujete, a da kod nas jedino gubite pare. Zato što nama novci ne predstavljaju. Da. Ja sam inače iz porodice bogat. Novosadske, koje stare na limanu. Iza Jodne banje na limanu. Za nije Jodna banja njegova kuća? Pa ja, Jojina banja. Partizani, onda je morao moj deda uzeti se presmeno. Ali ne Jodne, Jojina banja. Ignjat Banjac. Ignjat doktor Banjac, čovjek koji je bio Banjac. Kako, na ski je bilo. Banjevski.
Banjeglav. Banjeglav. Nije Banja TZ. Banjeglav, Ignjat, Banjeglav. Banja TZ, što kaže. I on je, da kažem, čovjek koji je prvi smislio. A čime se on bavio do rata kad su mu sve uzeli posle pa, rata? Pa, kako da vam kažem. Ali vi znate da je veliki bio problem picajzle u našem narodu. I urasto nokat. I urasto nokat. Čak i u ovom delu, da kažem, čak zemlje. Čak i u ovom delu, jer se sledeo, jer ovde se bio život kon u centru Pariza, mislim, poljubce. Noćni život na Dunavu bio je kod centru Pariza. I samim tim došlo je do tog promenjuskotnog života. Žene su imale podgaće i one su se trale u njihove butine i stvara se već veća temperatura. Samim a tim, to picajzle vole. Pa, da. A, da, to je jasno. I onda je moj deda Banjeglav, on je morao da zamazuje. Jel on to brijao? Pa izbrijava se. Još se nije ni brijao. Život mu je već prijao. Pomada isto bila na bazi koprive, na primjer. Jeste, dobro ste primijetili. Jer on odmah vrati dlake. Kopriva i ovaj, kako se zove, ovaj, gavan... Gavez. Gavanski laboratorij. Pomada, inače mala zanimljivost, pomada je po vašoj prababa Ujni dobila ime koja se zvala Pomada Banjac. Pomada Banjac, to je moja rođena prababa. Dobro, oni su tad se zvali Banjeglav. Zbog Turaka mi smo, jer mi smo prešli u islam. Jasno, pa. Pa da se ne bi zabavili sad, kao mi sad nešto kao nećemo, znaš, i ga. Hvala Bogu. Mislim, dali su im 100 cekina zlata. Uzbudilnik sa Mlađom i Daškom. Evo, javlja se opet SMS-om da Simo Pogačarević iz Vranja. Čovjek pita da li je... Čovjek pita! Da, čovjek pita. Čovjek pita! Da li ćete zaokružiti na 1000 dinara, da li može da se nada da će dobiti još 200 dinara od vas? Da se pošalje post ekspresom u Vranje. Evo sam da vidim, kaže čovjek, treba mu da kupi hleb i jogurt. Pa u Vranje ne šaljemo. Aj, to je 100 dinara. Vranje, u Vranje nema laganje, Simo. A čovjek izgleda, evo. Ja ću poslati. Napisuje si sitnim slovima, hoće i da uplati jedan tiket, hoće da igra. E, onda bi mogli da postati. Može 200 dinara. E, i bar. Evo, ja ću mu dati kombinaciju koja je sigurno. Da, ajde, dobro. Dajte, za Simo, Simo, dobijate 200 dinara. I Simo, kombinaciju. I kombinaciju. Koja je kombinacija? Ali da se slika sa lebom i jogurtom. Paranajense. I današnjim novinama. Kru, paranijense, fuštihkajt. Tako je. Znojmo. Jedan. Mlada Boleslav. Tako je. Povređen golman je tu. I... Teška je buđa. Možemo da pojačamo. Nemoj sad da uđemo. Ček, možemo da pojačamo sa Borussia Fulda. Hvala. Hvala puno na ovim lepim željama. Lepim željama. 200 dinara odlazi u Vranje. Uzbudilnik sa Mlađom i Daškom. Evo jedno ozbiljno pitanje. Jedno ozbiljno pitanje. Sad ste stvarno postali poznati, svi znaju vas trojicu u gradu. Ovaj, predstava je krenula, pa recite nešto više, pošto svi živi hoće da znaju šta je s predstavom, koliko će se često davati, koji su planovi, hoćete poneti taj, tu predstavu na put ili kako to sve, koji su planovi? Da, pa igraće se dva put mesečno. Da, dok ne skontamo neku tezgu u Beču, onda se više ovo neće igrati ovde. Da. Jeste li u pregovorima s gazdom nekim? Gazda Husom, naš prijatelj. To ja radim. Husmir, da, Nikola je s njim, pošto on ne voli sa ljudima koji nemaju brkove Husmir, da priču. Husmir Milovac, evo da spomenem, to nije nikakva reklama, nije njegov lokal ledeni plavi led. Ali gde pojesti ćevap za 2-3 evra? Ne to nahtverka, kažete vi. Jer je nevjerovatno da u Beču Marija njima led, stavi led, a dim ide iz njega u diskoteci. Da, to ide. Pa... Ima to. To naš narod još nije video. To je nešto što naš narod još nije video. Kakvi. To se izvadi i plavi led vuče iz njega dim i zapali se, samim tim se zapali šank, a dve žene gole skroz igraju i jedan mali čovek kroz njihove noge ovako mrda. Plavi led, čudni led, jedini na svetu, rekao bi narodni pesnik. Uzbudilnik sa Mlađom i Daškom. I za kraj jedno pitanje, privatno je u pitanju. Ovo su bila društvena pitanja. Radimo privatno. Da li možete da mi pozajmi neko od vas, 500 dinara bi mi trebalo. Ništa, Mlađo, vidimo se kod stare ciglane. Kod toplana je gde ovaj dolazi. Ja bih vas zamolio ako možete da poželite slušalcima ASFM radija srećnu novu u 2014. godinu na vaš način, izvolite. Vama dvojici. Svako od vas ima po 2 sata vremena da se načestita svima, mile. Želim da pozdravim, evo sad imam priliku na radiju smo, Daška, Blađu, moju mater, sve Banjeglave, želim da pozdravim Goru iz Vojkovića. Goru iz Vojkovića. Bog džempera. Vukića. Želim da pozdravim Nikolu. Nikolicu. Brata mi.
Nikolcu mog. Šta bi im poželili? Sretna nova godina svim slušalcima uz budilnika od državnog posla. Puno sreće u 2014. godini i zdravlja. Uz budilnik sa Mlađom i Daškom. Uz budilnik! Ustani! Kreli stražari su otrovani! Baba su spremni! Izađite napolje. Puno hvala, ovaj, vidimo se u 2014. godini, a sada ovaj Dvinko će mi dati tih 500 dinara. Ne snima se više. Ne. Ne, sad slobodno možeš. Sad možeš slobodno. Sad pritamo tog vašeg, ovog direktora da te 200 dinara vi šaljete ili... Pa ja sam, pa čekaj, pa nismo se tako dogovorili, mislim. Nam, dobro, mlađi, nemoj sve za ti, dolazili smo dovde, mislim. Rekao, nama je Đorđević rekao da ćete vi doneti zbog nekog pare. Tamo u Vranju, bre. Ne, mi, nemojte sad da pravimo probleme oko toga. Samo taksi Slimano 4 do vas je 120. Nemojte to da govoriš. Dobro, vi... Ej, nemojte sad da pravimo probleme oko toga. Nemojte stvarno, pa nećemo se... A! Skinimo monitor! Skinimo monitor! Monitor odade. Uz budilnik sa Mlađom i Daškom.